Dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Danas ću pripremati jedan kolač, vrlo jednostavan, vrlo se lako pravi. Da počnemo odmah sa receptom. Kilogram očišćenih jabuka iz rendanih, na krupnijoj strani rendeta, 100 grama suvog grožđa koje sam ja potopila ovako u vodi da malo nabubri, jedno 150 do 200 grama oraha krupno naseckanih, malo šećera, to ćete po ukusu dodati, i cimet. Izrendane jabuke stavit ću u jedan tiganj ili u neku posudu. Zavisno od kiseline jabuke, kakve su jabuke i koliko volite slatko, toliko ćete normalno dodati šećer. Ja ću staviti jedno 5 do 6 kašika i pustit ćemo da se jabuke lagano proprže, da ispari višak tečnosti, ali nemojte mnogo da ih prepržite. Već onako, samo da ispari tečnost iz njih. Evo, pogledajte kako izgledaju jabuke. Znači, vidite da dole ima vrlo malo tečnosti. Jednostavno možemo isključiti, znači nisu se skroz ono ispržile. I dodat ću cimet. Možete dodati vanilin, šećer, šta god volite. Ja ću dodati otprilike jednu kašičicu cimeta. Nakon što sam ove jabuke sredila, uzet ću ovako pleh, obložem pek papirom i jednostavno ću izručiti sve ove jabuke koje imam i rasporedite ih po celom ovom plehu. Nakon što sam lepo rasporedila jabuke, napravila maltene jednu koricu od jabuka, preko ću ovako posipati orahe, krupno seckanih oraha i ja ću dodati i suvo grožđe. Nakon što smo dodali jedno i drugo, za izradu biskvita bit će mi potrebno 6 do 7 jaja, zavisno od veličine. I odvojit ćemo prvo, da bismo lakše normalno umutili i brže, prvo belanac, a onda ćemo dodati žumanac. Umutiti 6 belanca čvrsto, u čvrsti sneg bez dodatka šećera. U snegu od 6 belanaca dodat ću 6 kašika šećera. Nastavit ću dalje sa mučenjem. U mučena jaja dodat ću 6 kašika brašna. Tako što sam sjedinila brašno, dodat ću preko oraha. Rerno ću uključiti na 200 stepeni, odnosno već sam uključila. Lepo ću rasporediti ovo biskvitno testo. Evo, nakon što sam rasporedila biskvitni deo, preko jabuke, oraha i suvog grožđa, stavit ću da se peče u rerni. Nakon 10 minuta, kao što sam i mislila, biskvitni deo je ispečen. Jednostavno stavit ću jedan papir i okrenut ću. Ovo je poput one okrenute torte, samo ovo ovako malo tanje. Koru koju sam okrenula i koja se normalno prohladila, izrezat ću na pola. Ovdje imam u posudi 250 grama šlag kreme. Jednu polovinu korice stavila sam na jedan plato i preko toga naneću polovinu ove šlag kreme. I džumbir, jedan zdrav sok. Ali nebitno, možete znači uzeti bilo koje hoćete, možete čak i gazirani. I malo ću pokvasiti ovu koricu, da ona bude sočna, pa ću onda preko nje dodati ovu šlag kremu. Evo, dragi moji prijatelji, mog starinskog kolača kog sam ja pretvorila u tortu. Malo sam ukrasila listićima badema, malo mrvicama čokolade i pogledajte zaista kakva je to tortica, jedna koju nema ni margarina, nema ni
putera, nema nešto mnogo ulaganja, a za uzvrat ste dobili zaista jedan predivan kolač, možete rezati na manje kockice, možete rezati na parčiće, poput torte, kako god želite, dobili ste znači zaista nešto ukusno. Eto, od jabuke i malo šlaga, nekoliko jaja, jedan zaista savršeni kolač. Ja se nadam iskreno da će se ovo vama dopasti i da ćete probati da pripremite ovako nešto. A ja ću to prebaciti u tanjer. Pa vi vidite sada, da li to ne podseća na neku baš onako jednu predivnu tortu. Pogledajte. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji, sa mog kanala. Pogledajte. Pogledajte kakva je to tortica. Fantastična. I verujte, preukusna. A mi se vidimo, dragi moji prijatelji, sa drugim receptom već sutradan. Zato pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko. Ćao, prijatelji!